Boro, dobro jutro tebi, dobro jutro svim našim gledalcima. Tako je, mi se nalazimo na zatvorenom bazenu u Pirotu, jednom od najvećih objekata u Pirotu, kapitalnih objekata. Bazen otvoren 2015. godine, vrednost izgradnje samog bazena je 4 miliona evra. I za evo 2,5 godine bazen je zaista dobio svoje sadržaje, ali i svoje obožavaoce. O samim sadržajima i onome šta se sve događa na zatvorenom bazenu govorimo ovog jutra sa upravnikom bazena Filipom Filipovićem. Dobro jutro. Dobro jutro. Ja sam najavila dosta sadržaja. Naše škole pirotske su počele ovde da dolaze, odnosno učenici škola. Ovde se odvija nastava. Evo da čujemo, da počnemo od tih nekih stvari. Ko radi sa decom i jesu deca plivači iz Pirota dobri? Pa jeste, od samog otvaranja bazena tamo 2015. novembra naša ideja bila da nekako oživimo u stvari zatvoreni bazen, jer je to bio najveći naš zadatak. To smo uspeli kroz besplatne programe koje organizuje sportski centar u toku zimskog perioda i letnjeg perioda, ali jedan od programa je svakako bilo da uvedemo školu plivanja kod pirotskih osnovaca, tako da su oni trenutno naši najbrojniji posetioci, što je nama jako drago, jer su deca svih pirotskih osnovnih škola, odnosno drugi i treći razred, uključeni u program besplatne škole plivanja. Sa njima rade profesori fizičke kulture. Od ove godine je krenuo i peti razred sa jednim fakultativnim programom, više je to neko kupanje, ali deca znaju da plivaju, ali mi smo videli da to daje rezultata i da onaj podatak iz anketa koje smo radili godinama unazad, da veliki broj pirotske dece ne zna da pliva, mislim da cijela ova priča sada daje jednu novu dimenziju i da deca nakon tog nekog drugih, trećeg razreda izlaze kao plivači, a dolaze ona nova i vidim da su jako zadovoljni i uvijek interesantno na tim časovima. Deca plivači kasnije i postaju članovi klubova koji su ovde u Pirotu. Imamo vaterpolo klub, plivački klub. Kakvo je interesovanje deca? Pa upravo iz tih škola, kažem, i po dolasku na bazen deca vide koje sve, da kažem, aktivnosti se ovde dešavaju i šta oni tu mogu da rade, da vide, da se upoznaju. Upravo tako iz te neke školice plivanja sa školama deca prelaze u klubove, trenutno su na bazenu aktivni vaterpolo klub, plivački klub Sveti Sava, zatim ronilačko-plivački klub i klub sinhronog plivanja Svon. Svi oni imaju svoje neko članstvo, tu je znači ponuda i za devojčice i za dečake, oni koji slabije plivaju kasnije pređu na neki drugi sport, ali je nama bitno da deca kruže, da se upoznaju sa bazenom i da naravno bazen svakog dana bude pun. Kada govorimo o deci, moramo da pomenemo i Božićnu školu, tada je takođe bilo veliko interesovanje, jeste prošlo par meseci od toga, ali deca tad nekako isteknu te neke navike i dopalo im se dosta što su dolazili ovde. Pa jeste, iz te Božićne, odnosno zimske škole sada, mi smo uvidjeli da veliki broj dece, ja ću sad malo da kritikujem i roditelje, po prvi put dolaze na bazen. Imaju sada to priliku da rade sa školom, ali roditelji eto moraju da nađu malo više vremena za svoju decu, jer smo videli iz nekih anketa da su deca po prvi put na zimskoj školi došla na bazen. Naravno, sve se to menja, nađe se vreme i za njih sa bakama, dekama. Imali smo čak i akciju Povedi roditelja na bazen, gde je roditeljska karta bila besplatna. Mislim da je to dobro i da deca iz svih ovih aktivnosti uče nešto novo i okupiraju to neko svoje slobodno vreme. Mi imamo priliku za sada da vidimo samo jednog plivača ovde, bilo ih je malo previše. Kakva je posećenost bazena? Pa to su neki standardni prepodnevni termini, kažem, krenu od 7 sati izjutra kada se bazen otvara, pa negde do tih 11-12 časova imamo tu neku standardnu ekipu posetioca, uglavnom, da kažem, ljudi srednje dobi i starije koji vole neki mir, tišinu i naravno to su rekreativci, da kažem, ima njih 50-a koji su redovni posetioci bazena. Već u popodnevnim časovima sve to, da kažem, promeni nekako svoju sliku, krenu da dolaze deca, škole, zatim uveče su tu klubovi, ali naravno uvek ima ljudi sa strane. Sad je nekako period kad se mi gledamo da se spremimo u stvari za tu letnju sezonu. Kažem, ove sezone imali smo tu srećnu okolnost, sada se nekako prelazi direktno iz zime u leto, idu nam vremenske prilike na ruku, sistemi koji greju vodu jako dobro rade, tako da, za razliku od prošle godine, je mnogo bolje.
ali mi se već spremamo za letnju sezonu koja, evo da kažem, kreće mnogo ranije. Što se tiče ostalih sadržaja na zatvorenom bazenu, ovde su veliki mali bazen, ali svakako u podnožju bazena jesu i sauna, teretana. Kakva je tu posvećenost? Pa da kažem da je u celom našem objektu, odnosno svi sadržaje koje mi imamo ovde, i sauna i parno kupatilo, odnosno spa centar i teretana, jako, jako dobro popunjeni. Posjećenost je dobra, ja ne bih sada govorim o nekim ciframa, ali u tom nekom letnjem periodu znate da smo imali po 1000 posetioca dnevno samo na bazenu. Nama je drago da ovde ljudi dolaze, čak je i pored evo sport kafea dao im je neku novu priliku da se više zadrže ovde na bazenu, da provedu neko svoje vreme sa prijateljima, i kažem, izgradnjom adrenalin parka, odnosno uređenjem platoa ispred zatvorenog bazena, ta priča je nekako zaokružena. U popodnevnim i večernjim časovima stvarno možete da vidite veliki broj porodica, mladih sa decom koji eto našli su svoj neki kutak, tako da je priča zatvorenog bazena potpuno opravdala svoje očekivanje. Svakako i cene karata su nekako prilagođene i samim učenicima, i sportistima, studentima, kompanijama. Imate vi kolektivne te neke karte, kako, jer dolaze ljudi, evo znamo, Tigar je nekako najbrojniji, pa znamo onako, Tigrovci često dolaze. Pa jeste, mi cene karata nismo menjali od početka, da kažem, rada zatvorenog bazena, i uvidjeli smo da je to, da je to dobro, da smo dobro uradili posao. Džabe ako nam je karta skupa, kažem, pa bazen bude prazan, ali imamo i te komplete karata koje ljudi najčešće koriste. Veliki broj, kao što ste rekli, korisnika su, da kažem, mi ljudi iz drugih kompanija, imamo te neke programe za njihove sindikate, tako da svako ko nam se obrati dobit će određenu ponudu, i eto, mi ih očekujemo na bazenu. Filipe, hvala najlepše, već je vruće i vama i meni. Bora, evo, imali ste priliku da čujete, malo smo protrčali kroz sve sadržaje zatvorenog bazena. Nadamo se da će tokom letnjih meseci biti i dalje posetilaca. Kao što znate, i prethodnih godina je bila ovde terasa gde su ljudi mogli ovde da plivaju na zatvorenom bazenu, potom izađu napolje i da se malo sunčaju, tako da se nadamo da će uskoro i svi ovi sadržaji dodatni biti upotpunjeni, to jest da ćemo lepo provoditi ove letnje mesece koji su pred nama.